Što se doma kulture tiče i što se Pirota tiče, zaista možemo da budemo zadovoljni tom prekograničnom saradnjom i tim IPA fondovima. Dom kulture je napravio taj projekat, da kažem okvirni projekat za sređivanje bioskopa neku godinu ili dve pre nego što je počelo to sa IPA fondovima. To je trebalo preko našeg ministarstva kulture da se uradi sređivanje bioskopa, međutim to nije prošlo, ali smo imali dobru osnovu da predamo taj projekat za IPA fondove, za prekograničnu saradnju i uspeli smo da u saradnji sa Čuprenom iz Bugarske, to je, mi već smo pričali o tome, to je jedno malo mesto u Bugarskoj, selo koje je zaista privuklo dosta sredstava iz IPA fondova, nažalost, kad kažete 3 miliona je u Pirotu bilo, to je zaista velika cifra, oni su, kad smo išli kod njih, rekli da imaju projekte za preko 10 miliona evra. Da, ali da, oni imaju više mogućnosti. Naravno, oni su i članice. Oni su u Evropskoj uniji. I tako dalje, ali znači imamo i mi mogućnosti za mnogo toga još i više da uradimo nego što smo do sada uradili. Ja se nadam da će sad i ovaj poziv za IPA fondove da bude još bolji. U svakom slučaju, kažem, postoji mogućnost znači za mnogo toga da se uradi preko IPA fondova. Mi nemamo dovoljno sredstava, naravno, opština, država, nemamo dovoljno sredstava da sve to uradimo i ovaj projekat nam je zaista pomogao da sredimo našu salu, da sredimo bioskop, jer mi smo pokušali sa tim sredstvima koje dobijemo, koje nisu bila mala, nekih 200.000 evra u pitanju, ali u svakom slučaju mi smo mogli da, nismo hteli samo da sredimo bioskop, nego da sredimo i salu. Tako da smo imali možda više posla, da smo imali više para, verovatno bi sve to još bolje bilo, ali u svakom slučaju dobili smo bioskop koji je bio u tom trenutku jedan od dva u Srbiji. Projektor je samo bio u Beogradu jedan takav. Na sve to... 3D projekcija. 3D projekcija, ne samo 3D, nego i taj neki 4K i tako dalje. Znači, to je jedan od dva projektora u Srbiji koji su bili i bio i u Pirotu. To u svakom slučaju je doprinulo i tome da smo prošle godine imali preko 10.000 posetilaca u bioskopu, što je zaista neku godinu pre toga da smo pričali o tome, niko ne bi poverovao. I to ne samo da je bilo toliko posetilaca, nego znači ništa nije bilo organizovano. Mi smo i pre toga imali dosta posete, da kažemo, u bioskopu, ali to je zahvaljujući saradnji sa školama, pa su oni dolazili organizovano i tako dalje. Ovo sad bukvalno nema filma koji nije posećen, tako da vrede sve te pare koje smo dobili iz Evropske unije, a pogotovo i onaj deo koji je opština. Rekli ste jedan detalj na koji želim da ukažem, a to je da ste već imali projekat. Na konkursu prekogranične saradnje veoma je značajno biti spreman, imati ljude koji znaju da rade projekte, uraditi dobre projekte, da bi se tamo apliciralo. Vi ste već bili spremni, tako da je to... A pretpostavljamo saradnji sa Kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj koja daje tu stručnu pomoć da ste na neki način napravili projekat koji je imao vrednosti i očekivali se da ćete proći. U svakom slučaju, znači dobro je bilo što smo... Blagovremena priprema. Tako je. Ako nemate projekat ne možete ni da aplicirate u svakom slučaju. Svakako i Kancelarija za... ta kancelarija iz opštine nam zaista ona je, da kažem, i nosila svega toga u principu, znači svi ti papiri, sve to što treba da se radi, naravno da je išlo preko njih, imali smo zaista dobru saradnju, tako da smo i uspjeli verovatno između ostalog i zbog toga da dođemo do tog projekta. Mi se zaista trudimo da imamo što više projekta, ne samo Dom kulture, nego uopšte i u Pirotu. Sad smo pokušali da sad Dom kulture sa dva projekta aplicirao. To ću vas pitati posle, samo sam još jedan detalj želao da kažem. Da oni koji ne znaju misle da je sve to tako lako. Prvo, spremiti projekat je veoma značajno. Dalje, kasnije, kada krenu kontrole, kada oni počnu dolaze ovde da gledaju kako sve to uradili, to je takođe jedan deo koji je jako složen i jako na neki način traže se brojni detalji da bi se opravdao projekat. U svakom slučaju mi smo imali još tu nesreću ili sreću da nam dođe ta neka glavna revizija, komisija, šta je već, kad smo završili taj projekat i uspešno smo sve to prošli, tako da zaista mislim da imamo i reference za naredne neke projekte, u svakom slučaju zavisi od partnera iz Bugarske, ali
kažem, potrudili smo se zaista da sve to što smo, sva ta sredstva koja smo dobili, da zaista na što bolji način upotrebimo, da što više sredimo salu, naravno u skladu sa projektom, jer ništa ne možemo da radimo bez projekta. Umeđu vremenu smo imali, dok smo sređivali to, pa smo videli da je bina, da su daske već pri kraju i tako dalje, pa smo tražili dodatne sredstva koja su bila u svakom projektu, ima još nekih 10% ili 5% koliko je bilo dodatnih sredstava koji mogu za nepredviđene radove da se uzmu, tako da smo dobili i ta sredstva, pa smo sredili uz put i celu binu sa naše strane, da kažem, sale, odnosno u Domu kulture, tako da zaista smo prezadovoljni onim što smo dobili. Nismo nešto mnogo prezadovoljni ovim građevinskim radovima. Dakle, bilo je problema, ali o tome da ne pričamo. Da ne pričamo o tome, ali u svakom slučaju... Ne tiče se projekta direktno. Pa ne tiče se projekta direktno, ali nažalost sve je to u okviru projekta. Mi smo planirali da završimo projekat za 3 meseca, nažalost radili smo ga 2 godine. Ali u svakom slučaju dobro je da smo ga završili, dobro je da smo ga dobili i kamo sreće da dobijemo još dosta tih projekata. Cifra od 10.000 gledalaca sama po sebi dovoljno govori o svemu, u sve to, i pozorište sada ima uslove da radi na najkvalitetniji mogući način, tako da Pirot je zaista dobio jedan pravi hram kulture. Vi ste konkurisali u drugom pozivu i dobili još jedan projekat koji je manje vrednosti, ali je takođe značajan. Tako je, to su u principu su ti neki manji ili neki projekti, kako ih oni zovu. Vrednost tog projekta je nekih 25.000 evra. To je valorizacija kulturnog nasleđa u prekograničnom regionu Montana-Pirot. To je bio drugi poziv prekogranične saradnje. Tu je urađena studija o prirodnim dobrima i kulturnom nasleđu kako opštini Pirot. Da, to je analiza rađena, da. Tako dalje, tako da u principu i to su dobri projekti, ali iskreno što se mene tiče, ja sam više zove neke veće projekte, da, to što može da vidi mnogo širi krug ljudi.